E, dobro veče, dragi prijatelji. Evo, možete vidjeti za mene sve su ovo moje cenjene i poštovane kolege. Ima nas iz svih krajeva. Ima Makedonaca sela, bivša ex je ovde. Tu su i kolege iz Mađarske. Mi se nalazimo na graničnom prelazu Roske. Pokušavamo da celog dana izađemo iz Mađarske, da uđemo u Srbiju. Neki od nas u koloni duže od 12 sati. Sve se to dešava zato što mađarski službenici neće da rade. Mi smo stajali u hodniku sa maskama, naravno, na propisanoj distanci, kako su nam već rekli. To je trajalo celog podneva i onda su na kraj su nas izbacili kao kučiće. Kažu, izađite napolje, nemate ovde šta da tražite. Mi smo izašli i onda nećemo da radimo papire. Oni su nam rekli šta? Da navodno da im je sistem pao i da zbog toga nisu mogli danas da rade kako treba da rade. Znači, ova situacija se ponavlja iz dana u dan. Ovo traje ne mesecima, već godinama unazad, a o tome mogu da posvedoče moje kolege koje su iza mene. Kolege, koliko ovo dugo traje? Evo, možete vidjeti, ovo traje godina, možete vidjeti sami. Dakle, kada smo mi stupili u kontakt i razgovarali sa njim uz pomoć kolega koji znaju mađarski jezik, sistem je njima naprasno proradio posle celih 15 minuta. E sada smo došli do onoga da oni nas mole da mi radimo papira, ali mi nećemo, jer se dosta življavali na nama. Ovde nemamo nikakvih uslova, nemamo toaleta, nemamo hrane, ostavimo bez cigareta i bez svega, ali jedna stvar je najbitnija, a to je da smo svi mi složni. Puno vas pozdravljaju sve moje kolege i ja, Arsić Andrija, uživo sa graničnog prelaza Roske Horgoš. Pozdrav. Dragi prijatelji, tu smo. Do ispunjenja naših zahteva ne mrdamo se odavde. Puno vas pozdravljamo, želimo svako dobro. Delite ovaj video, neka ceo svet vidi šta se dešava sa nama vozačima. Pozdrav našim porodicama, svi vas volimo i ljubimo puno.